Šampion Balkana i sveslovenski prvak u boksu Milan Piperski 15. decembra branit će u Zrenjaninu titulu prvaka u meču protiv mađarskog boksera Ferenca Zolda. Tim povodom u gradskoj kući održana je konferencija za novinare. Pored Piperskog, novinarima su se obratili i članovi organizacionog odbora Gala Boks Večeri i predstavnici lokalne samouprave. Zamenik predsednika Skupštine grada Ljubomir Stanisavljev istakao je značaj odluke da se lokalna samouprava uključi u organizaciju manifestacije u Kristalnoj dvorani. Zahvalio bih se stvarno ovom prilikom svima koji su učestvovali u ovoj organizaciji koja je sigurno velika i zahtevna. Eto, smogli smo snage i pomoć svih da organizujemo kao jedan veliki spektakl. Siguran sam i ubeđen sam da će ovaj spektakl označiti završnicu sporta u ovoj godini. On to zaslužuje, mi ćemo to da mu pružimo i zato pozivam još jednom sve Zrenjanince da uz pomoć svih nas dođemo do pobede. Predsednik organizacionog odbora Željko Malušić istakao je da je Piperski Zrenjaninu doneo mnogo trofeja u svojoj karijeri. Ne mogu reći posebno ko je zaslužen za sve ovo, zaslužen je grad, jer su stvarno svi stali iza ove sportske manifestacije i ja mislim da svi jedva čekaju da dođe taj 15. decembar, a bit će nam posebno drago ako to krunišemo pobedom Milana Piperskog. Zrenjanski as je rekao da se nalazi u završnoj fazi priprema i da mu je čast, ali i velika obaveza, što će po prvi put u profesionalnoj karijeri nastupati pred Zrenjanincima. Pripreme se privode kraju, dakle sada je nakon neke završna faza priprema gde samo radimo na tehnici i na taktici i to privodimo kraju i željno očekujemo meč. Pripremili smo jednu taktiku i verujem da će roditi ploda. Se očekuje pobjede? Naravno, samo pobjede se očekuje. Članovi organizacijnog odbora Gala Boks Večeri su i gradonačelnik Zrenjanina Ivan Bošnjak, njegov zamenik Čedomir Janjić i predsednik Skupštine grada Radovan Bulajić. Meč između Piperskog i Zolda počinje u 20 časova u Kristalnoj dvorani u vodnim mečevima. Ulaz na meč biće besplatan uz ulaznice koje će moći da se podignu tokom naredne nedelje na nekoliko punktova u gradu. Tačno vreme i mesto distribucije biće naknadno saopšteni, a svi zainteresovani koji žele da prisustvuju meču moći će da podignu najviše do dve ulaznice. Očekuje se da će meču prisustovati oko 3000 ljubitelja boksa iz našeg grada i okoline.